kaže nepoznatom, samo momenak. Pišem ti pesmu, najljepšu na svetu, pišem ti pesmu tešku. Pišem ti ono što ne očekuješ, pišem ti ono što nosi srce moje. Dajem ti težinu misli svojih, težinu mog prohujalog sveta, mog jutra i večeri. Sručit će se na tebe te skoba detinjstva mog. Ponećeš deo križa mog, spoznaćeš ljude koje sam sretala. U najčudnijoj pesmi na svetu, kroz ovu pesmu koju ti pišem, baš sada. Tebi dajem najlepšu pesmu na svetu, kao što je Stevan dao život za slobodu. Dajem ti nadu, sve snove i srce moje za ljubav tvoju. O, da li vidiš kako se stihovi ređaju u ovoj pesmi, samo tvojoj koju niko ne može da uzme.